to je naša stvarnost samo u nekom mini izdanju. Kako si ti bre degenerik bre, ne mogu očima te gledam, majke me ti kažem. Najskandalozniji reality show koji je ikada emitovan u Srbiji konačno je završen. Nakon 4 meseca koje su obeležili seks ispod pokrivača, seks bez pokrivača u punoj spavaonici, seks u tuš kabini i sve to pred kamerama, međusobno pesničenje i pljuvanje učesnika, lažne trudnoće i pokazivanje penisa, ali i kolektivnog zgražavanja brojnih ljudi koji su pratili dešavanja u Zemunskoj vili, logično pitanje za aktere i njihove porodice bilo je da li se kaju ili stide zbog nečega. Ne kajem se stvarno ni zbog čega ovde, drago mi je što sam učestvovala u realitiju, bila sam 107-8 dana, ne znam ni ja tačno, ali ovo je jedno veliko iskustvo i drago mi je da sam ovoliko izdržala. Niko ne može da dođe ni do koje pesme, spota. Umuknite ove sekunde i ne želim više da vam... Da li si se nekim njenim postupkom postidela možda? Jesam kad su imali seks ona i Filip pred kamerama. Tad sam promenila kanal. Ej! Ovde opet. Da li se kažeš zbog nečega što si uradio? Ne, ničega. Dakle, kaže se, posle one stvari nema kajanja. Ne mogu kažem da mi je bilo uvek prijatno, ali, Bože moj, to je igra. Svi su se vređali, svi su se svađali, posle su se svi družili. Mogu da pogidam ovdje zalo, budi tu. Malo bre, vi ste Ja kada sam bio u parovima, nije bila baš ovakva ekipa, moram reći, jednostavno bilo je onako malo kulturniji nivo. Kad izađem, pa onda dobijem potvrdu i rezon i vidim šta se radi kao gledalac, onda mi samo bude krivo što nisam bila još gora prema nekima. A ovamo sa svima je prošla u krevet, sede i političara da smuva, pa ništa od toga. Ja sam spremna. Sad spremna sam da budem bezobrazna, pošto tamo u parovima sam bila fina i dobra, ali svi su me pljuvali. Znači sad znam kako da se branim i ja ću da se svađam prva, ću da počinjem da se svađam, pa onda vidjet ćemo. Ne kajem se ni zbog čega, ja uvek radim ono što stvarno mislim i ne taktiziram, tako da ovo mi je super iskustvo bilo. Samo tebe mrzimo Luksara i organski te ne podnosi. Komentari i ljudi koji me sreću su baš zadovoljni sa mnom, dobar utisak sam tamo ostavila. Što god javno govorili ljudi, rejting parova jasno pokazuje da narod ipak voli skandale i vulgarnosti, jer kako drugačije da objasnite što je ovaj reality najgledaniji program ikada kod nas. Upravo zbog toga je većina učesnika još i pre nego što je Gastos proglašen za pobednika dobila unosne poslovne ponude i pozive za nove reality, možda drugog naziva, ali iste suštine. Za Mondo TV, Marija Atanasković. Šta me pravimo davom, ljudi gledaju? 1.2 miliona ljudi gledao. Izleće da laže.